Što si saznala o ministru i njegovim malverzacijama? Janko... Molim. Oprosti. Zašto to radiš? Zašto mi se stalno ispričavaš? Daj, molim te, reci nešto. Ne mogu s tobom o tome razgovarati. Nemoš sa mnom o tome razgovarati. Jel ti shvaćaš da će moj stari završiti u zatvoru na najmanje 10 godina zbog čovjeka koji ga je prevario, koji je prevario, ko zna još koliko ljudi? Ej, molim te, moj stari je nevin. Moj stari je nevin, moraš mi nešto reći. Ako znaš, moraš mi reći bilo što, samo mi reci. Akrape mali, ma je li istina ono što se govori? A šta to točno, možda da ću postati čača? Znači istina, ja. Da šta je nego istina? A mili bože ljudi, to smo doživjeli. Akrap napravi aditem bacanici. Je, točno tako. I samo da znate, to dite mi je najbolja stvar koja mi se dogodila u životu. I ja sam zbog toga i sritan i ponosan. I eto sad, svi vi lipo znate, pa se možete čuditi koliko god ćete. Znate da me boli briga. Što ćemo sad? Jedno je sigurno. Veljko nam više ne može pomoći. Ja sam kriva. Ali ti baš policijski auto. Vesna, aj molim te smiri se, Vesna. Oprosti. Nemoj se ispričava, slušaj. Ovako će sad biti. Sad će nas oboje uhapsiti. Slušaj me, ja ću reći da ovaj prelaz za granice nema nikakve veze s tobom i da je to sve bila moja ideja. Vesna, ovaj policajac je okej. Okay. Sjećam ga se kad je uhvatio mene i Janka. Sve će biti u redu, slušaj me. Tebi će napisati kaznu. I pustit će te. Mene će zadržati. Nema veze. Vesna, molim te, koncentriraj se. Molim te. Okej. Okay. Kad te puste, moraš doći do tog mobitela kako god znaš i umiješ. Okej, okay, Vesna? Taj mobitel mi je jedina šansa. Jel' okej? Okay? Vesna, malo prije si rekla da vjeruješ u mene. E pa ja vjerujem u svoju hrabru i odlučnu ženu. E pa, Jarane, Aljoša, proceduru znaš, jel' de? Znam. Gospođo, i vi napustite vozilo. Ajde, brže, nemojte da vas ja iznesem. Pa gotovac moj, otkud opet tebe? A eto, došao na ćevape malo. I ti u Bosnu baš uvijek pod uvjetnom, jel'? A što ću, tako mi grah pao. Je, ti si baš neki sretan čovjek. Je. Staj se ti uz voda. Ajde, sidi i miruj. Ne mogu sidit kad sam nervozan. Ja ne znam ko je luđi. On koji svaki put upadne u govna ili ti koji ga svaki put vadiš iz govna. Umukli bogat! Još malo pa bi se Vesna i Aljoša trivali na Veljkom na granici. A šta ako je uvate prije nego Veljko dođe? A? Ode 5 milijuna, uvitar. Možeš ti pristat o tome, bogati ljubim. Gori ste divka, tutaš mi po mozgu. Umukni i sidi. Kako ću sidi? Sidi, reka sam! Sidi! Ja. Jesam li ja nazva čovjek? Jesi. Jel čovjek reka da će sve srediti? Pa valjda je. Je. Sad ćemo lipo sidit. I čekat da se Veljko javi, da je sve u redu, da je pribaci. Dobro. Eto. Sredit ćemo sve, Stipan će te izvući. Da, tako je i meni rekao. Iako mislim da sam kod njega potrošio sve kredite. Otac ti je, znaš da on drži do riječi. Ne brini. Ama dosta priče ljudima. Nije vam prvi put, ajde. Riješit ćemo. Ulazi unutra. Evo. Ajde. Gospođo Gotovac, ostanite tu. Kolegica ima par pitanja za vas.
Janko, šta hoćeš više od mene? Pa rekla sam ti sve šta sam. Ne, nisi mi ništa rekla. Rekla si mi samo da si možda nešto natuknula, sam mi nisi ništa rekla. Luce, molim, da li ti trebam ponoviti što će se dogoditi mom staru? Sutra je suđenje. Ako si saznala nešto što ga može osloboditi, molim te, reci mi. Ja sigurno nisam osoba koja može spriječiti da tvoj stari ode u zatvor, nažalost. A zbog čega si mi onda rekla da sam bio u pravu? U vezi svega, u vezi ministra? Luce, tebe neko ucjenjuje? Ma, vidi, bojim se da ono što ja znam, tvoj staro ne može pomoći. A moga može pokopati ako se sazna, kužiš li? Kužim. Znači, tvoj stari petlja s ministrom. Ne. Nego? Ministar ga uvlači. U što točno? Ne mogu ti više ništa reći, Janko, oprosti. Okej, okay, ako ne možeš, ti može tvoj stari. Ali stvarno misliš ono što si rekao? Šta da mi je dita s tebom najpametnije što sam napravio u životu? Normalno da jesam. Jel sigurni? Najsigurniji. Još najbolje od svega je to što je baš s tebom. To ti najozbiljnije govori. Ti i dite ste mi sve. I ništa mi više u životu nije važno. Oli su njih dva opet skupa, a? Ne znam, Zdenka, ne petljam ti se ja u njihove stvari. Ma znam, nije ni moj posao, ali pitan sam. A da, nije ni moj, ni tvoj posao, vidimo se. Je, imaš pravo. Hvala, adio. A isto smo mi mogli još jedno nakon male, a? Nećemo, valjda sta samo na jednu. Ma što je tebi? Tida, jeste dobro? Ja ću. Jesam ja, jesi li ti? Je, evo, moram ići. Je li ovo ona mala šta je noseća sa tobom? Je. O, dobro da nije. Ona pala dolje, ubila bi se, znaš? Zvone, bit će sve dobro, viruj mi. I sa Martinom, i sa Macanima, pa čak i sa Lucom. Kako ne, hoće. To je tliko sigurno da bi na to mogao kuću založiti. Dobro, reci mi što mutiš s ministrom? Što ti govoriš? O krađi, malverzacijama, korupciji, o ministru, o svemu. Jesmo to ti rekla? Pusti sad nju, odgovori mi što mi imaš za reći. Tebi ja nemam ništa za reći, osim ako nisi ti napravio koje dite u mojoj kući. Ne, pa ja sam znao da vi imate neki prljavi plan. Meni je od starta čudno zašto on uopće dolazi u zaglave. Ma smo to ti rekla? Ma nisam riječi rekla. Pokle onda zna? Ma ne zna. Što ne znam, a trebao bi znat o ministru. Aj smir se, Janko. Ne, neću smirit, znam da ga štiti. E, Zvone! Ajme, pa stani, pa ne možemo se... Ajme, čekaj! Piši, Zvone, piši! Janko, stani. Janko, molim te, ej, Zvone, ne radi ništa protiv tvog starog, viruj mi. Molim te. Zašto ne da ne moš reći o čemu reč? Evo nam ga! Evo nama, našeg dida Zvoni. Čestitam, šefe moj. Bićeš najbolj didu za glavama. Sad se deračiš. Jesam rekao da mučite, ne govorite nikome ništa. I šta čestitaš, nije se dite još ni rodilo. Dobro, šta ti odmah skačeš? Briga na šta Stipan priti. Mala će se prezivat, Akrapica, kako god okreneš. Evo, mate mi napravila zaglavsku tornju. Slušaj, ja tražila balune. Gledala ima li koja kuća sa dicom da ima one balunčiće. Vedno šta sam našla. Jesi li? I odmah svima razglasila da se Akrapi i Macani spajaju. Moć više živce mi dižeš. Odnija te djava. Znaš, jesam te rekao da će te taj tvoj jezik košta. Vidim da si ga ne naučila. To ti nimalo šta. Bar mala neće biti gladna i žedna kod Macana. Znaš ti dokle je došlo kad su meni Macani zadnji problem? Ne mogu ti reći, ne mogu, ali moraš mi vjerovat, stvari nisu tako... Janko, pa molim te! Ma šefe, jel vama to muka što će biti žensko, a? Boga ti draga, ima Lucu, a 10 puta pametnija ludačine Martina. A žensko je žensko. Ta će mi doći glave. Janko, molim te, ne radi gluposti. Dobro, kako ga mogu uvjeriti da mi je jako važno i da mi ocu ovisi život o tome? Pa ne, prestani se derat i možete razgovarati normalno. Ajmo normalno. Ajde. Ajde, vas dvoje popijte piće na račun općine. Ajmo će. Ne, kakva šteta. Ajde, razguli, bogati. Ajde, Milica, diži guzicu. Thank you.
mi dati jednu bevandu. Malu ili veliku, dide? Ja bi onu po sredini. A smijete li vi bevandu? A ko bi mi to zabranio? Šta ja znam, rekla Lucija, morate paziti. Ajde, pusti čovjeka, neka pije. Mora čovjek proslaviti praunuku. Da, šta? Ako praunuku? Vašu ja dida. Lajone. Vašu dida. Zna ja to prin svi vas. Eto, na, dobro ste im rekli. A šta je Stipan, bit će sigurno sretan zbog toga. Ajme, meni sve ti moj Ante. Ajde, ajde, Ante moj, nije dite ništa krivo. Šta je sa ovo, ne smije nikako zaboraviti. Ajme, meni zlata nebogatno. To su mi važni dokumenti. Čekaj, Brisić. Brisać, moj, čekaj da ovom. Evo papira. Hidroelektrana za glavu.